I posмотрите TV. Ok. Svi ste se 100% u prošlem klipu. Ne, je to bio prošli. Onaj klip što ja radim kad vani pada kiša. Bili se 100% medija. Pitali ste, pa ti imaš pisa? Da, i danas. Oprosti što nisam već napravio klip. Da se da vas upoznam s medijem. Ja idem sad po njega, a vi pričekajte. I jedan nas! Vedo, reci bok. Bravo. Zevalite mama. Pa ne po laptopu. Viš kak si ti dola? Vidiš. Ovo je bilo sve za ovaj klip, ja sam vam svidio, vidimo se u sljedećem. Daj, pišite mi pitanja, neka za moja medija. Pišite mi neka pitanja, a ja ću lijepo odgovoriti na ta pitanja i šaljite. Ko ima YouTube kanal, napiše mi neko pitanje, pogledat ću njegov YouTube kanal, pogledati video i ako mi se svidio, subscribe ću se i ostaviti lajkove. Tako da, vidimo se u sljedećem klipu. Ne prestanimo lizat.